sad nije, ćeš? Zaključat hoćeš. Što nije ćeš da odključaš? Će li gepek? Hoće gepek. Što nije će ovo drugo? Crni hazi me ma kroz gepek ću. Gdje su mi papuće? I papuće i sve. Pa neću valjda opet. Crni hazme. Dragi hazme, što mi ne reće da ne radi ovaj ključ od auta? Što neće? Neće nikako da otključava. Pa kako neće? Neće hazme ništa, hoće samo da zaključaje, će ništa drugo. Pa ja ga sinoć parkirao tamo. Ah, eto šta mu je, haj vićeš. Hajde vidim. Neće, neće, to vićeš da neće. Šta neće, šta hoće? Samo hoće zaključat, vidiš. Zaključa. Ja i? A neće da otključa, vidi. A pritišem, ono neće. I hoće gepek nekad, čekaj. Pa dobro radi gepek, ali kako si ušla? Auto bilo rekao s parkiranom, kako si odšla sa njim? Pa kroz gepek, hazme. Pas! A ja kroz gepek? Si ušla, sve ti nacrtat moram, fino, hazme, ovako otključam. Otvorim gepek, hazme i uđem. Tako si ušla kroz gepek? Čuj kako sam ušla. Šta si otključala unutra, šta? Čekaj da ti pokažem. Mogaj ti da vidim i to remek djelo. E, moja mu jesra. Šta sad? I eto, hajde zađi bogati. Daj mi papuće, donesi bolan, pa ne mogu bosat, smrznut ću se. Eto, vidiš da neće. Daj mi ključ. Si pametan, drži. Kako bi ti? Ha? De mi reci. Moja mu jesra, pa vidiš dugme ovo, klikneš i otvori ti se ključ ovaj. Kineš ovo i otključaš auto. Crni hazi me što mi ne reće, bola. Moja mu jesra, pa... A ja kroz gepek ulazila pred prodavnicom, narod se ibreti, misli vidi one budaletine. Pa nisam ni znala da ima ključ u tome. Aj, bruke i sramote, neću viš nikud ić. Pa jesi li mi mogao reći to? Pa što ću ti ja govoriti, imaš fino, evo ti ovdje nacrtano, vidi. Kako ću znat ako mi ne kaže? Ko je meni rekao moja mu jesra? Jo, sam mogla usnijem da se to tako otključava. Šta služi, šta misliš? Parkirao si ga, sinoć, sigurno si znao, ti si to namjerno meni ostavio da se ja idem dole blamirat. Opet ja kriv. Znam, znam, a ja 100%. Ja kriv. Te zaključaj to da se ne brukam više. Nek ti nisi nikad kriva. Znate, leketa gleda i breti se. Naravno, gleda. Ja, pa zadnja budala ulazim u auto kroz gepek. On mi nije mogao reći da imam ključ. Uvode da ćam. Neka, hazme, neka.